gde ima je volje, ima i nade, a kažu da postoji i način. Naš način, vi vrlo dobro znate, je da sa vama Spetica bude subotom. Tako je i ove subote i u to ime mi vam želimo dobroveče i dobrodošli na još jedno avgustovsko izdanje emisije, kažem još jednom, Petica subota. Ja se sasvim slažem sa Svetomirom da zapravo gde ima volje ima i načina, no ako nemate neke vaše želje, svi mi postajemo vremenom samo merači vremena. Ovoga puta nećemo mnogo komentarisati vaše želje i vaše potrebe, neka one ostanu zapravo deo nekih vaših intima, no merači vremena postaćemo sigurno, a kad smo već kod vremena, večeras je zapravo pravo vreme za još jednu peticu subotom. Uživajte u narednih 60 minuta, a odmah ćete čuti šta smo pripremili. U nedelju u Užicu, kod osnovne škole Andrija Đurović ispred fontane, održana je revija frizura. Dakle, šta se sve tamo dešavalo, čućemo od koleginice Slađane Vasiljević, koja je bila na licu mesta. Takođe, pričat ćemo i o fenomenu zvanom Kasandra, o virusu kojim smo mnogi mi inficirani, dakle, o tom potom. A dobili smo i od kolega sa Niške televizije 5 izveštaj o predstojećim filmskim festivalima. Ono što se naravno dešavati u Nišu, a u ovoj emisiji večeras, kao i obično, nagradna igra, ono bez čega nekako i ne možemo, komisijon Jeremičak, zatim komisijon Mimi, prodavnica Pioniri i komisijon Panda, sponzori su nagradne igre večerašnje emisije, vidjet ćete i kulturno-zabavni vodič, a naravno 22 minuta prilike i večeras odvajamo za putopisnu reportažu po Grčkoj, zapravo po Egejskom moru. 22 minuta, kažem, uživanja za sve one koji možda nisu otišli ovog leta na more, a sasvim sigurno emisija Petica subotom se trudi da uz nas odete barem do Grčke, ako ne recimo do Španije ili Malte. No šalu na stranu, idemo mi na dobru muziku na početku ove emisije. Grupa čiji ćemo spot videti izdala je svoj prvi album za Centar scenu i mi gledamo spot grupe koja se zove Tin. Dobro nam došli. Da znam, sad znaćeš sve, da na neku drugu ja sam pao, a bila si sto puta bolja od nje. Thank you.
Staro je pravilo da o ukusima u svakom slučaju ne treba raspravljati, no kakve su frizure u trendu čućemo od koleginice Slađane Vasiljević, koja je prošle nedelje bila na reviji frizura koja je održana u našem gradu. Pogledajte sledeći prilog i izaberite nešto od onoga što ćete videti. Biti in u trendu, fazonu, cool, modern, otkačan, aktualan, sve su to imperativi vremena u kome živimo, kako i poslednjih godina čini se zauzimaju sve značajnije mesto u našim životima. Možda oduzimaju i previše vremena i naše pažnje, ali uvek je lepo vidjeti doteranu ženu ili muškarca sa izgrađenim stilom koji odgovara godinama, prilici, trenutku. Modne revije najčešće gledamo na nekom od satelitskih programa. One su glamorozne, otmene, avangardne, često ekscentrične. Čuveni kreatori kao iz rukava izbacuju nove modne linije, specijalno osmišljene za ekskluzivne manekenke, a koje to i postanu zahvaljujući njihovom čuvenju. Svi su srećni, smeškaju se, čestitaju, a možda bi to i mi bili kada bi pomislili da će nam naš rad doneti basnoslovnu sumu novca. Na posao bi išli s osmehom, a o slavi ne bi ni razmišljali. Ona stigne i nepozvana. Prošle nedelje u prostoru oko fontane ispod škole Andrije Đurović održana je revija frizura i modela. Troje užičkih frizera pokazalo je svoje umeće s kosom, a nekoliko butika iz našeg grada predstavilo je svoju modnu ponudu. Ono što je pohvalno je da su modni događaji iz nekih dalekih svetskih dvorana premešteni na naš asfalt, a Užičanima obogaćeno neuobičajenim sadržajem jedno veče. Lepe devojke našeg grada, među kojima je bilo i nekoliko svetskih faca, onih koje bi komotno mogle da se prošetaju po svetskim pistama, doživele su nešto novo, upoznale se međusobno i pokazale da imamo devojaka koje dobro izgledaju, a u što smo već sumnjali sudeći po raznim izborima za mis održanim širom zemlje proteklih godina. Ono što nismo znali je da je to bila prvenstveno revija frizura, a ne modela butika o kojima se jedino i pričalo. Nismo saznali koji frizer je koju i kakvu frizuru napravio, u kom stilu, za koje doba dana i šta ima neobično u vezi s tim. Prostor je sam po sebi interesantan, ali ne i za modnu pistu, čije ime govori kako bi trebalo ona da izgleda. Na kraju smo videli uzbuđene i zadovoljne aktere koji su u stilu slavnih kolega izašli da pozdrave publiku, srećne manekenke i ostale najbliže učesnike. Nadajmo se da je ovo bio dobar pomak u ovoj sferi života u našem gradu, a da ćemo se i mi jednom samo kao zainteresovana publika osjećati ushićeno kako se verovatno osjeća publika na velikim svečanostima. U ponedeljak 18. avgusta na programu Televizije 5, reportaža Relitara 97, memorijal Obrena Tešića, organizator Gina Belplast, pokrovitelj Skupština opštine Bajna Bašta, generalni sponsor Relija osiguranje Stari Grad, generalni sponsor reportaže NIS Jugopetrol. Ponedeljak 18. avgust, Televizija 5. Svetski kvalitet, holandski Heineken u Užicu, generalni zastupnik preduzeće Knežević, veleprodaja i maloprodaja Nemanjina 27, infotelefoni 46754 i telefon faks 48410. Zato daj mi bar jednu šansu, jer ja imam duši.